Da li rado ovako izgleda jedno tvoje jutro kada stigneš na stadion? Da, svako jutro isto dođem, presučem se, teretana, zagrevanje i na trening. Imam jedno važno i teško pitanje za početak. Da li znaš pre koliko dana si, ajde da kažem, odigrao prvu utakmicu, došao u Zvezdu? Znam, prilike 6,5 godina sad. To je neki 2000 dana, da. Istina, više od 2000 puta si uradio ovo isto što jutro, mi smo zato rešili da ispratimo kako to izgleda. Pratimo te u teretani gdje ćeš ti vredno da treniraš i da vidimo šta ti to radiš. Idemo. Dakle, vredan si naravno i ovog jutra. Ustanovili smo da ti ovako uglavnom počinje dan. Hajde sad da se vratimo na taj dolazak u Zvezdu, na te prve momente. Moram da ti pitam, da li si očekivao da ćemo posle evo 7 godina da razgovaramo? Pa iskreno, kad sam dolazio nisam očekivao, ali eto, tako se namistilo i nek traje do kraja. Reci mi, bio si i na samom početku promovisan kao veliko pojačanje, kao značajan igrač. Kako si se tada osjećao, šta je ono što si negde možda priželjkivao u tom trenutku? Sigurno sam došao da napravim uspeh i sa Crvenom zvezdom, da vratimo tamo gde pripada na taj put i to se do sada ostvario i kažem, nadam se da će potrebati još. Sigurno se sećaš prve utakmice u Zvezdi? Da, Sparta Praga. Kaži mi, da li za tebe tada evropske utakmice nisu bile nešto novo, ima si bogato iskustvo pre dolaska u Zvezdu, pa imaš li neke osjećaje, emocije i kako je to tada izgledalo? Sigurno su bile mnogo, mnogo jače emocije tada, ima i sada emocija naravno, ali tada eto, bili smo neki kao tim koji se bori za Evropu i sigurno ljudi su drugačije osjećali tu energiju i samo to te godine nikad neću moći da zaboravim. Priča se naravno o tome i danas jasno je koliki je to trag ostavilo kod Zvezdaša. Kaže mi, pamtiš li i da li mi dobro pamtimo da si ti imao i neku manju povredu na narednoj utakmici? Druga utakmica, da, pa manju. Slovesno prst, odmah druga utakmica, tako da je to. A dobro to, ono, bile su injekcije pa sam mogu da i držam koliko sam mogao. Negde su te pratile i povrede, ali reci mi koliko je naporno i teško zapravo nositi se, pogotovo u tom trenutku gde znaš koliko si važan šraf i odigrati eto i revanš protiv Krasnodara. Pa uvek sam stavljao Zvezdu ispred sebe, tako da ono, kažem, primim tu injekciju i koliko mogu i to je to. Onda nas to vodi da eto utakmicu spomenuti protiv Krasnodara. Pre svega, kako je izgledalo na terenu, znamo kako je to izgledalo, pa je. Sigurno to će mi ostati uvijek u pamćenju te utakmice, ne znam koliko je bilo ljudi, sigurno je bilo i više nego što je moglo da stane, tako da te neke emocije i to nikad neće moći da zaboravimo. Da li te je bolao prst na toj utakmici? Pa jeste, nego sveće se da me zabolao negdje u drugom povremenu, zato kada je ta injekcija prestala da deluje. I kako sebi kažeš da treba da samo nastaviš dalje? Pa ne znam, neki osjećaj moj, tako da, eto, sa tim sam već oko 7 godina, sa tim osjećajem prema Zvezdi, tako guram i gurat ću dalje. Da li je negde možda posle te utakmice, koliko si zapravo ponosan nju, da li su to možda neke emocije najlepše ili? Pa ponosan sam sigurno, po svaku utakmicu ponosan, a pogotovo što sam odigrao 300 utakmica u klubu kao što je Crvena Zvezda, na svaku utakmicu ponosan, tako da idem dalje. Negde jeste svakako ogromna brojka, ono što je važno kada govorimo o 300 utakmica jeste da si rekorder i po brojevima utakmica u Evropi. Pa šta vidim sad, u Ligi šampiona sad mi reci, koji bi možda izdvojio kao negde svoju najdražu? Pa u kvalifikacijama i da kažemo da su Salzburg i Young Boys, Salzburg tamo, Young Boys ovde kući, sigurno isto lepe emocije poku za tu i u grupnoj fazi i Liverpool, naravno, koji će ga spobedili. Eto, te tri da budu otprilike neke najbolje. Pretpostavljam da kada bi negdje gledao sve ukupne evropske utakmice, da ne bi možda Bragu gde si bio strelac izdvojio kao svoju najbolju utakmicu, jer koliko ti je bitno da postigneš gol, koliko je bitno i ono što je negdje tvoj klas? Nije mi bitno, sigurno, bitno mi je što radi ekipa, da budemo pobedimo na kraju, tako da dao sam gol. Godem ja ponekad. Da
Da li pamtiš utakmicu kada si postigao dva gola na jednom meču? Znaš kada je to bilo? Da, Spartak, ja mislim tamo. Tako, jesu, jesu. Godina? 2019. 18. 18. Ne znam više. Dobro pamtiš detalje. Reci mi koliko negde vodiš računa i da li imaš neko ko negde možda čuva uspomene na sve ove utakmice, uspehe sa Zvezdom tvojom? Po sigurno će ali Keva to vode, a ja ne toliko. Ja arhiviram svaku utakmicu, spremam se za drugu, tako da sigurno njih dvoje. Koliko su ponosni na tebe? Jesu mnogo, mnogo su ponosni. Šta kažu tvoje ćerke, koliko one razumeju zapravo koliko si ti ovde važan, Šrafi, šta je ono što ti radiš zapravo? Pa ne razumeju još, mislim, one si pri barbikama, još nisu ludi za futbolom, ali vole sigurno da me gledaju kući, dolaze na utakmice, tako da vole. Tako da sigurno imaš sjajnu podršku. Šta bi negde izdvojio kao taj glavni motiv, pokretač, ko ti je negde možda nešto pomogao kada ti je bilo teško, nije bilo samo lako, sigurno? Pa nije bilo lako, ali pa saigrači, naravno, uvijek saigračima i kad je teško, mi se tu stegnemo, stisnemo i izguramo to najbolje što znamo, tako da celokupna slika, svi oko tebe, sve koji ti daje podršku i naravno, u saigrače je mnogo lakše. Kada si ti bio najponosniji na sebe? Kad sam bio najponosniji? Pa ne znam, sigurno postoji kvalifikacija i na sebi, na ekipu, tako da te momente bih izdvojio. Negde kad se vratimo unazad, setit ćemo se i kada pričamo o emocijama i utakmice protiv Kelna, pa da li pamtiš tu akciju i da li pamtiš kako je to? Pamti, da, kad mi je Nena, ja sam trčao, Nena mi je gurnuo prostor, vidio sam srnu, vratio mu. To sad kad kažeš zvuči vrlo lako, koliko je to zapravo teško izvesti i koliko potrebno vežbe? Nije teško, mislim, mi to radimo svaki dan na treningu, tako da nekad sprovedemo na utakmici, nekad ne, tako da, eto, to je sve od utakmice do utakmice. Znamo da redno treniraš i to zato nije teško, a malo pričamo još i o tim emocijama. Ti si rođen nekih 50-ak dana pre nego što je Crvena zvezda postala prvak Evrope, ti to naravno ne možeš da pamtiš, ali reci mi koliko ima zvezdaša u tvojoj porodici, koliko ti negde to od malena prati? Pa mnogo sigurno, kažem, od malih, mnogo sam u zvezdinu dresu, tako da sam je bio nekad da obučem dres Crvene zvezde, ali nisam stvarno zamišljao kao klinac da ću odgovoran toliko ovde sa Crvenom zvezdom. Tako da sigurno svi u porodici su zvezdaši i vrlo su ponosni. Da li kod tebe ima onih priča kada je Zvezda 91. kada je Zvezda pre toga? Pa ima sigurno. Ima tu čačkanje sa nekim igračima, tako da uvek toga ima. A reci mi, eto kada negde govorimo o tvom dolasku, u to vreme dolazi u Zvezdu trener Milojević, pa koliko tu ima neke veze da ste ponovo zajedno i naravno kako je to različno? Sigurno s Milojem sam, imali smo najbolje uspehe sa njim, kako se zove, svi u klubu ovde volimo, tako da i dajemo podršku i nadamo se da će da ponovite uspehe iz prvog mandata. Koliko je trener Milojević danas drugačiji, šta bi nam rekao? Pa nije se mnogo promenio. Nije se mnogo promenio, nije da je bio dobar i kad je bio prvi mandat, tako da isti je ostao, tako da sve isto. Koliko si se ti promenio od te 2017. Ni 10%. Pitat ćemo tvoje saigrače, proverimo da li je to zaista tako. Koliko si negde uvideo koliko je Zvezda veliki klub, da li si imao tu svesti kada si dolazio? Pa jesam, znao sam, mislim, Zvezda je najveći klub na Balkanu, tako da... Pre mog dolaska ja sam imao ugovor tamo u Rusiji da produžim još 4 godine uz bolje uslove u sve, ali ja sam bukvalno imao neki osjećaj da dođem u Crvenu zvezdu i vidim da nisam pogrešio, tako da... Reci mi, da li si se umorio i da li hoćeš da promeniš vežbu? Ajde, mogu bi. Kratka pauza pre nego što nastaviš sa svojim obavezom, ukrašćemo ti još nekoliko trenutaka da se malo osvrnemo na činjenicu da uskoro verujemo da ćeš postati najbolji u istoriji po broju osvojenih titula, a to bi bilo 7. Svi se nadamo da ih hoćemo. Reci mi, kakav je uopšte osjećaj osvojiti toliko titula u jednom klubu u Srbiji u ovo vrijeme? Pa iskreno ne znam, mislim osjećaj diva naravno, nego možda nisam ni svestan toga. Jer ono svake godine radimo za to, tako da to nam je kao neko moranje i sigurno nisam ni svestan sada toga.
Da li bi možda izdvojio neku titulu koja ti je posebno draga, nešto što ti je bilo teško ili kao što kažeš, svi ih očekujemo? Pa bila je ona kad smo isto na polusezoni imali minus 5 za ostatka za Partizanom i eto, prekrenuli smo na kraju i osvojili, tako da eto, za sad je ta. A nas je da će biti ova, tako isto treba da svi radimo za to. Naravno, tek očekujemo najlepše stvari. Reci mi, kako to izgleda slavlje posle osvajanja titula, da li si umoran od slavlja? Nisam, naravno. Svako slavlje je bilo specijalno za sebe, tako da nadam se i ove godine da će biti tako. Kada govorimo o Superligi Srbije, mislim da nije prošao ni jedan izbor idealnog tima, da ti nisi bio na poziciji levog beka, imaš jedan divan kontinuitet, to znači da te sa igrači koji biraju takođe da cene, pa koliko ti zapravo to znači? Pa znači sigurno kad neko ti tako postavi to da znaju da radi uspeh, znaju da isprate, tako da znači mnogo. A reci mi koliko znači podrška publike koja nije zaista izostala nijednom, evo, ne samo od kada si tu naravno, ali zaista se prate, bodre i pomože sigurno? Pa kako ne, znači svakom od nas, pogotovo Sever koji je svaku utakmicu tu, tako da bez njih ne bi ništa radili. Znamo da vas očekuje naravno i jedan uzbudljiv kraj sezone, tek je počela ova polusezona. Reci mi, šta su tvoji ciljevi i da li sebi uopšte postavljaš ciljevi ili sve ovo dolazi prirodno kod tebe? Pa sve dolazi prirodno, ali naravno cilj nam je da dosimo duplu krunu, tako da kao i svake godine to je glavni cilj, tako da idemo ka tome. Reci mi sada kada bi morao da izdvojiš jedan najlepši trenutak u Zvezdi od kada si došao, šta bi bio? Pa sigurno Krasnodar, to sam rekao već ne znam nekoliko puta, tako da sigurno to je neki najlepši trenutak, eto do sada. Šta bi izdvojio kao svoj najteži trenutak? Pa ispadanje iz tih kvalifikacija Makabi, koji je bio Ararat, ja mislim, tako da, eto, to su naravno najteži trenuci do sada koje mogu da se setim. Moram da te pitam za ovih skoro 7 godina, ko ti je omiljena ličnost na stadionu, sa kim provodiš najviše vremena? Milun, Miško Milović, tako da, eto, sa njima, sam stalno na tu oko stadiona i na stadionu. Moram da otkrijem da je mnogo ljudi došlo da pita kada ćeš da završiš, kada ćeš da treniraš, šta ćeš da radiš, ovdje svi vode računa o tebi, pa kako to izgleda zapravo? Pa vode, naravno, to su treneri koji se bave sa nama, koji su stvarno profesionalci svakog dana, tako da nema bez njih, nema ništa bez trenera i naravno bez kondicionih trenera i tako da, da ih ne nabrajam dalje. Znam da ćeš sad uredno da treniraš, zato nećeš mnogo više da te gnjavim. Samo mi reci, da li te je neko za ovih, evo, gotovo 7 godina nazvao nekim drugim nadimkom osim Rodi? Nije. Milijaš možda, ali evo ga setim. Mislim, ne bi da kažem sad ovo. Ali bilo je barem jedno. Da. U tom slučaju neko te prati sve ovo što si do sada imao, uspesi, trofeji, Evropa, može i po neki gol. Mislim da ćeš biti zadovoljen i naravno želimo ti mnogo zdravlja. Hvala.